Ćao drugari, jeste li možda očekivali da će kuca da izađe iz ove kutije? E pa drugari, u stvari i hoće. Samo da vam kažem, ja sam stigla kući. Kuca je predivno se uklopila, ali naravno svakog trenutka nam stiže Arija i mi sada pripremamo iznenađenje za nju i zapravo nimalo nije lako sve ovo organizovati. Evo, ja sam pripremila ovu jednu lijepu kutiju u kojoj ćemo samo na trenutak da stavimo kucu kako bismo iznenađenje učinili još lepšim. Dakle, toliko sam uzbuđena i toliko se radujem da vidim taj prvi susret Arije i ime kuce naravno saznaćete do kraja ovog videa, zato ostanite sa nama da zajedno saznamo kako će to Arija odreagovati na iznenađenje godine. Vidimo se uskoro! Ej, imaš ovdje neki poklon, dono ti Deda Mraz neki poklon. Gdje? Pa ovdje u ovoj kutiji. Stvarno. Stvarno. Arija! Joj! Ne znam što ti snašlo, zvonila si se. Arija! Kako je lijepa! Ne znam šta ti znašla, znam da si se zvonila skroz. Arija, dobila si kucu. Je li je to ono što si najviše želila od svega? Da. Ostala si bez teksta, je li? Kaži nam kako će da se zove. Smišljala si? Arija Candy Queen. Ariel Candy Queen, eto čuli se drugari, Arina kuta će se zvati Ariel, ali imat ćemo i dodatak, onaj Candy Queen kao kraljica bombonica, je li tako? Da. Akicu, iskreno ti kažem, očekivala sam neku mnogo, polako, nije to beba, ej, polako. Očekivala sam neku drugu reakciju, ali ti si onako ostala bez teksta, vidim. Znači, ja sam... znala, kazala sam baki, trenutno sam bila kod bake i onda sam razmišljala, tu je kuca, Deda Mraz mi doneo kucu. Razmišljala si o tome kako će baš Deda Mraz da ti donese kucu? Da. Da, drugari. Eto, otkrićemo vam i to da je Arija dugo željela kucu i da sam ja obećavala, ali ja uvek ono što obećam, ja to i ispunim. Tako da je Arija čvrsto verovala da će ove godine Deda Mraz stvarno da je donese. Ali kako, rekla si mi malo kasnije, evo, kuca... Pa rekla sam, morala sam da pričam da ne znamo kada ćeš dobiti kucu. Ali eto, uspjeli smo, znate, za dobrom kucom, ona se ne nalazi baš tako brzo, dugo sam tragala da kuca ima dobre roditelje, da bude lepa, zdrava i polako, samo polako. Ništa, dobit će sad Arija malo uputstvo za upotrebu kad je kuca u pitanju, pa vam se javljamo opet. Šta si mi rekla, Arija? Ja sam mislila da je on neka igračkica. Da, evo detalja. Tata se već sprijateljio sa kucom, da, zato što smo mi proveli već neko vreme sa njom. Akice, jesi srećna? Da. Dobila si onaj poklon koji si najviše želela za ovu godinu. Da. Hajde, hoćeš sada da ti pokažem kako će da izgleda taj mali kutak za našu kucu? Da. Evo, uskoro. Kući! I drugari, evo Arija je vidjela kutak u kome će naša princeza Ariel da odmara. Arija, i ti ideš u kavez. Joj, pogledajte kakav sam je krevetić uzela. Pokaži to jastuče u obliku srca. A inače, iza Arija ti ne znaš, ta kuca iza tebe. To je kuca koju je ona dobila kada se rodila. Svaka kuca u odgajivačnici Coral Empire, evo, dobije jednu igračkicu da kada ode kod svojih budućih vlasnika da ima nešto što će da je miriše na staro društvo. Ne to, Ariel, ne. Da pokažemo, vidi, Arija, vidi ove činice. Evo je činice neka sa leptirićima za vodu i za hranu. Znači, ovo je njen... To je vuća.
krevetić. E, ajde pokaži mi i ovaj, pokaži drugarima igračkice koje trenutno imamo. Verovatno će nešto da donese i Deda Mraz. I evo, ovo je prva igračkica koju smo kupili za našu Ariel. To je neki meda, šuškavi. Da, i vidi, čekaj. Ariel. Da. A evo, ovde je i kockica. Čekaj. Evo je ova gumena koskica, nekako za nju najviše trenutno pokazuje, izvoli Arija, interesovanje. I tu je jedna loptica, pokaže ovu lopticu Arija iza tebe. Arija, a tu je, da. E, to je loptica lavirint, ja sam ti objasnila. E, ovde se sakrije slatkiš i onda, ako bude dobro, dobije nagradu. I treba da okreće tu lopticu kako bi ispao slatkiš. Da. Arija, kako ti se čini Arijelin kutak? Pa i ti si stala tu, jeli? Da. Ja, bože. Drugari, umjesto da je Ariel, u kavezu Arija se uvalila u njenu fotelju. Ej, ženska, to nije tvoje mesto. Pa da, ali ja hoću da dođe. Hoće Arija. Ariel, evo ti si sada glavna zvezda. Ariel je zgrabila njenu omiljenu igračku. Evo, opa. Aha. Evo, sad će malo da se začikuju ovde sa Arijom. Ona hoće da je ti otmeš to, pa da se vas dve jurite, aha. Ajde. Arija, još uvijek si malo zbunjena, a? Čekaj, čekaj, čekaj. Aha. I evo, malo se otimamo. Sad Arija hoće da... Aha, aha. Wow, baci je sad, opa! Kaži joj, donesi! Donesi! Hajde! Donesi! I ako ti donese, kaži joj, bravo! Arija mora da zapamti da Ariel nije igračkica i ne možemo samo da je nosamo. Evo, pogledajte. Pogledajte, to je ljub. To je ljub. Samo mi je malo teško. Ma spusti je dole. Hoće da mi ispadne, pa neću da je baš teglim, pa hoće. I kao što smo rekli, Ariel je pudlica toj rase i ona je eto jedna bebica, ali kao što vidite, naša beba je jako spretna, ona može da skoči na krevet, sreća nije puno visok i stvarno je spretna. Samo Arija, da ti kažem da je Ariel isto spretna kao i ti. Da, ali moramo da vodimo računa. Vidite, drugari, ja ovako legnem i ona... I šta ona? I ona ne obraća pažnju na tebe, već na ovu koskicu koja je njena omiljena igračka. Ludice, ludice. Ona hoće, ona te začikuje da ju uzmeš. Da ju uzmeš kosku. Aha, ajde uzmi je. Uzmi je. Aha. Samo da je ne počupam, pošto je baš... A, dobro, da. Aha, aha, borba, borba. Opa! Polako. Sad ona trči. Hop, da. A najsmješnije je kad malo prokliza na laminatu. Donesi! Kaži da donesi. Donesi! Donesi, sad kaži bravo. Bravo! Bravo! Čekaj, ne možemo da se znaju. Op, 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 gde je ona? Ja je držim zato što da ju ne počupam. Vodiš računa, da. Ona kao da je... Aha. Opa, dobro, baci je sada malo. Negde. Hoćeš li? Gde je? Gde je koskica? Gde je? Aha! Čija je? Bravo! Pa to je jedna pametnica. Da. Igra ne prestaje. Kao da je selo da je. Stvarno? E pa ona ne jede tu, već zna se gde je mesto za hranu. Inače, voli da se mota oko stola. Kaže, donesi. Bravo! Bravo! Ja je držim tako da ne bi ona, da ne bi počupala dlaku. Arija toliko brine da ne počupa Ariel neku dlačicu, vidi Ariel. Kaži čao, drugari! Ćao! Ej, čao! Ćao! Ćao! Ja ju uzmem šapu, ali pazim, ne! Gleda mi! Sjeti.
Znaš? Pogledaj, pogledaj, čekaj, sastavi, ostavi to. Vidi kako sam slatka. Kako sam slatki. Moli da me gricka ne... Pa dobro, ali samo malo, samo malčice. Arija, je li koskica je omiljena igračkica, je li? Pogledaj. Kako je mala. Slatka, mala naša pudlica, vidi. Gde si? Ariel? Ariel? A sada je najaktuelnija ova gumena koskica, koja inače može da se hladi, pa da ona češka i hladi svoje zubiće. I drugari, eto, to bi bilo to za ovaj video. Kao što vidite, pored mene je moja princeza Arija i nova princeza u našem domu, princeza Ariel Candy Queen. Ariel, kraljica, dođe u vam, zaga, od ona, kod kamermana. Arija, na početku, ja sam očekivala da će onako baš da može da vrisne ili... Da, ja sam očekivala će ona da ima neku malo drugačiju reakciju, ali onda se je baš zbunila i čuli smo se sa njenom bakom pre nego što je došla ovde, rekla je baki da očekuje da je već da mraz dono neki pogled, tako Darija, šta si mi rekla, ti si mislila kada se otvarila kutiju da je to neka... Igračkica, a u stvari nije, nego je to kuca koju sam, nisam očekivala. Da. Eto, drugari, upoznali ste Ariel, verovatno ćete vidjeti u nekom od naših narednih videa, verovatno ćemo nekad nešto snimiti i sa njom. Presrećni smo, znači naš dom je bogatiji za još jednog člana porodice i mi vam šaljemo puno poljubaca do sljedećeg videa. Ćao!